mi se uskoro vidimo na onoj vožnji 21. septembra u 11 časova, pa ukoliko ste u mogućnosti, bit će mi vrlo drago da vas upoznam. Ovaj agregat zaprimine je 276 kubika, hlađen je vodom i razvija 24 konjske snage pri 7250 obrtaja u minuti. Prednji točak je veličine 14 inča sa gumom dimenzija 120 sa 80, a pozadi se kotrlja točak od 13 inča dimenzijom gume 150 sa 70. X-Town 300 i ABS opremljen je Bosch sistemom protiv blokiranja točkova, a zadnji amortizeri podesivi su u 5 položaja. Prostor ispod sedišta odlikuje velika zaprimina u koju možete da smestite dve full face kazige, a dodatni prtljažni prostor omogućuje ladica sa leve strane upravljača koja ima i USB port. Visina sedišta je 82 cm, kapacitet rezervoara je 13 litara, a masa skutera spremnog za vožnju iznosi 200 kg. Njegov vlasnik Nemanja kaže da su njegove prednosti zaštita od vetra, jak agregat, veliki prtljažnik, odlična LED svetla, razumna cena, tačnije fantastična cena koju je on dobio od njegovog prvog vlasnika jer ga je zamenio po principu staro za novo, mala potrošnja na otvorenom putu oko 2,7 litara, dosta jeftine opreme sa AliExpressa, manje interesantan za krađu, komforan, snažan za dvoje, veliki rezervoar i tako dalje. Kao mane, vlasnik je rekao da je to ipak skupa registracija, velika potrošnja u gradu, velika buka motora kada pređe preko 6000 obrtaja, mali interval za menjanje ulja zbog manjka uljnog filtera, znači servis se radi na svakih 3000 km, čija je cena oko 9.500 dinara, odnosno nekih 90 evra, i njegova najveća zamerka što ne može da kao čovek ispruži svoje dugačke noge jer je on košarkaške višine. Ajmo u vožnju. I dragi moji ljubitelji skutera, dobrodošli u vožnju Kymka X-Towna 300, koji je proizveden 2022. godine, a kupljen 2023. Inače, evo, ukratko samo da spomenem, vredno spomenuti, Nemanja je košarkaške visine, dakle 195 cm, i njemu nije bilo lako da se odluči za kupovinu skutera. Probao je Yamahu X-Max, nije mu bilo odgovarajuće zbog njegovih dugačkih nogu. Probao je i Honda Forcu, opet skuter koji nije jeftin. Sa druge strane, Honda je Honda. Hteo je i razmatrao je kupovinu skutera kineske proizvodnje, ali ga je bilo malo onako strah kako će uspeti da ga proda, za koju cenu i tako dalje, posle određenog perioda vožnje. I na kraju je došao do Kymka X-Towna koji je zadovoljio neke njegove kriterijume kada se radi o udobnosti i nekoj komociji koji prethodno dva modela nisu imala u toj meri. Odmah mogu da kažem da je trenutno ovo komotniji skuter i od Honda Force i od Yamaha X-Max, ako mogu odmah to tako da kažem. Ali i neodoljivo ovaj skuter podsjeća na Zontesa 350e, odnosno Zontes 350e po svemu sudeći je gledao, kad smo već kod Yamahe, Zontes 350e je po mojoj proceni maksimalno iskopirao model ovog Kymka. Možda će neko reći, pa šta lupaš? Pa pogledajte ovako. Same karakteristike i gabariti ovog modela su identični. Dakle, Zontes 350e je stavio identične ove podnice. Pogledajte. Isto, maltene, to je to. A i ne samo to. Verujem da je Zontes od Kymka uzeo model celog ovog dela plastike, poklopac i otvor za gorivo i ceo ovaj deo, Zontes 350e. Napred nos između farova ovog modela. Šta da vam kažem, nadam se da ću uspeti to da snimim, iznenadit ćete se. Ali dobro, dosta više o tome, posvećujemo se ovom modelu.
apsolutno, a da ne možemo da preskočimo i ovaj vetrobran koji je ogroman, dakle kao vožnja autobusa. U ovom trenutku ja ne osjećam nigde nikakvo strujanje vazduha, lepo sam zaštićen sa svih strana, ne osjećam strujanje ni u predelu ruku, ni u grudnom košu, pa čak ni u predelu glave, jer njegov vozač je izuzetno visok i on ima ovaj deflektor dodatni, tako da je pravo uživanje odlično. Ja volim kada me ne bije vetar nigde, volim da se zavalim i da mi bude lepo, ako je moguće ne mnogo vetrovito i hladno, tako da je zaista super. Što se tiče samog upravljača, na lepoj visini, onako turistička visina je u pitanju, rasterećujuća, širina kormana je odlična, dakle širi korman, odnosno ručica ima od jedne Yamaha X-Maxa, od Honda Force, opet ću to da navedem, tako da što se tiče tog položaja u ruku, malo je zahvalniji od prethodna dva modela, široke ručice, baš onako kako treba da budu. Što se tiče sedenja, sedenje je udobno, ima masivno sedište, to je neosporno. Ono što je sporno kod tog sedišta je jedna stvar. Sad ćemo da vidimo kada stanemo na semafor. Obzirom na to da ovaj skuter je velikih dimenzija, na neki način veće je mesto za suvozača nego za samog vozača. Smatram, i njegov vlasnik se slaže, da kada bi ovaj naslon bio ovde, bez preterivanja, 10 cm nazad, pozadi, da bi udobnost ovog skutera bila izuzetna i da bi možda to bio razlog zašto bi neko kupio ovo nego nešto drugo. I to je malo neobično, jer za ovaj gabarit, za ovu veličinu, to mi je nekako, pa čekaj Kimko, zašto nisi mogao da malo pomeriš taj naslon kako bi sedište i dalje bilo tu i pravilo malo bolju komociju. Mislim da mi je to trenutno najveća zamerka kod ovog modela i da on tu gubi potencijalne kupce. Jer za ovaj novac može eto da se kupi jedan Zontes 350e koji je malo više udobniji. Ajmo da krenemo od toga, a povrh svega ostalog što ima više snage, malo više opreme i tako dalje i tako dalje. Dakle, to mi je najveća zamerka kod ovog modela. Mislim da je to velika šteta. Što se tiče samog gasa, lep odziv na gas ima, zaista opet sa nekim minimalnim gasom on lepo ide kroz grad. I kada je reč o gradskoj vožnji, nema tu šta puno da se priča, zaista dobra stvar. Što se tiče retrovizora, ja sam spomenuo kao i kod Downtowna da su ovo automobilski retrovizori koji su lepi i pregledni. I opet taj analogni sat koji je Kimco i dan danas zadržao i kod novih modela je i dalje prisutan. Opet, zahtevi tržišta su trenutno malo drugačiji i tu može sad da se kaže u redu, 2023. 2024. Bilo bi dobro ako ne imati neki digitalni sat, da tu postoji neki elektronski podizač vetrobrana, da tu postoji neki gadget otvaranja poklopca na dugme, neko LED svetlo, jer obzirom na to da ovaj model ima napred far svetlo kao LED, njemu su migavci i dalje onako na sijaličicu, da ne pominjem grejače ručica i tako dalje i tako dalje. Dakle, mislim da bi Kimco trebao malo da vodi računa i o tome ukoliko bi želeo da zadrži svoju neku populaciju. Kada se radi o samoj upravljivosti, recimo kod ovog modela, on ima nešto širu zadnju gumu recimo nego Zontes 350e i trenutno ovaj model ima Michelin City Grip 2, što mu daje apsolutno odličnu upravljivost i stabilnost na asfaltu, što ja kao vlasnik svog skutera mogu da primetim u nekim nijansama, pa čak i po gradskoj vožnji. To je veliki plus što ovaj recimo skuter ima, odnosno što je njegov vlasnik njemu nadogradio, tako reći. Evo ako kada već stojimo,
što se tiče samog sedenja, malte ne identično kao i na mom skuteru, lepo se oslanjam na pod, odnosno na ulicu, ne mogu da spustim celo stopalo, a i nema ni potrebe, svakako mislim da imam punu kontrolu nad ovim modelom dok na njemu stojim, odnosno sedim i čekam da se upali zeleno ili ko zna šta. Inače, kada smo već malo pre spomenuli sedište, on je od takvog materijala da apsolutno nema šanse da ja sklizem na njega, čak i pri malo jačem kočenju. A kada smo opet kod sedišta, razgovarao sam sa njegovim vlasnikom, čak i on razmišlja da ode u neku, ajde da kažem, zanatsku kuću koja preslači i radi sedišta, i razmatra mogućnost da to sedište malo produži, odnosno da modifikuje sedište za suvozača kako bi on sebi malo produžio, odnosno povećao to sedište, da može čovjek lepo, komotno da stavi noge na ove podnice, jer prema njegovim rečima, sa njegovom visinom, držati ovde noge nije baš ugodno. E sad, kada se radi o kočnicama, izuzetno koči, ima ABS, hvata dobro, čak što se tiče mog nekog ličnog ukusa, ja volim kada on reaguje malte ne na neki manji hvat, to meni daje neki osjećaj sigurnosti, bezbednosti i samopouzdanja da mogu naglo da zakočim, što u ovom trenutku nije baš neki slučaj, ajde recimo ako poredim ga sa Zontesom, smatram da je ovo kočenje izuzetno. Imali smo prilike, kao što sam i rekao, da vozimo i Downtowna, koji je, ok, ajde sad ruku na srce, je deceniju stariji od ovog modela, i njegova udobnost, odnosno amortizeri me podsjećaju na Downtowna. Hoću da kažem da je udobnost ovog modela odlična, lepo prelazi preko šina, preko neravnina, ništa se ne trese, osim malo, bože moj, ovog deflektora i kofera. Većina kofera se, dakle, zaista malo tresu, a tako da sama udobnost je odlična i izuzetna i stvarno ne bih tu ništa dodao. Opet nešto što je na strani ovog Kimka. Sad ovako idemo nekih 100 na sat, ajde da kažem, neka putna brzina, generalno poželjna za svaki autoput. Smatram da ga ne opterećuje i mislim da mu dobro stoji. Tu nema nekih, ajde da kažem, nekih vibracija, nekih nelagodnosti i tako dalje. Vidjet ćemo kakav će to slučaj biti kada se malo da gas. Ali evo, recimo, kada se pređe ovih nekih 100 km na sat i evo trenutno nekih 110, osjećaju se blage vibracije sada koje se prenose na sedište, tako da imam osjećaj blagog zujanja na svom sedalnom delu, odnosno na guzi, jel? A te vibracije se takođe blago šire i na ručice ovog upravljača. Tako da, po svemu sudeći, mislim da je 110 km na čas neka, ajde da kažem, možda krajnja brzina ovog skutera, a da vas drži onako udobnim i komfortnim što se tiče tih vibracija i što se tiče brzine koja neće opteretiti ovaj agregat.
što se tiče zaštite od vetra, ona je zaista izuzetna. Da, vetar nigde ne bije. Da, u ovom trenutku mogu da potvrdim da ne bi bilo dobro putovati ovim skuterom na preko 7000 obrtaja. To je već nešto, ajde da vidimo. Da, ajde da kažemo da je neka optimalna krajnja putna brzina nekih 110 km/h, odnosno kada se on vrti na ovih 7000 obrtaja. Sve preko toga je malo i forsiranje. Da, nema potrebe. Tako, 100, 110. Ali ajmo da vidimo kako ubrzava, recimo, na malo jači gas. Moramo da imamo u vidu to da je pred nama veliki vetrobran koji sigurno utiče u velikoj meri na čeoni otpor kada je reč o brzini i o brzanju. Trenutno kako stoje stvari, 130 km/h sa ovim vetrobranom je nešto što je, ja bih rekao, maksimum u ovom trenutku. Sigurno sa nekim malim vetrobranom to može biti možda i za nijansu više. Koliko bi to uticalo na sam rad agregata, nisam siguran, sigurno bi. Ali hajdemo da kažemo 105-110 km/h u ovom nekom trenutku je njegova optimalna brzina. Ono što sam hteo da vam skrenem pažnju, kada smo već ovde, pre nego što nastavimo naš put, a to je ovo sedište. Hajmo ovako sada realno, da ga pogledamo malo iz daljine. Dakle, sedište je masivno. Pogledajte tu veličinu. Ali s jedne strane, pogledajte da je mesto za suvozača mnogo veće nego mesto za vozača. Ono što smo pričali, a to je da bi bilo idealno, dakle, ovaj ovde deo malte ne iseći, dođe mi da uzem nož i ovako da ga probodem. Znači, smatram da bi za tih nekih 10 cm potrebno ukoloniti sa ovog suvozačkog mesta kako bi i mnogo viši vozači poput Nemanje mogli lepo da se raskomote i da stave noge na ove podnice. To tu. Druga stvar, slična kao recimo kod Simcru Sim Alfe, sedište koje ne može da se recimo otvori više od ovoga. Maltene identično, jer u ovom trenutku već morate da se sagnete da dohvatite bilo šta što se nalazi dole. Inače, sedište jeste, odnosno prostor ispod sedišta je lep i komotan, dakle ništa što bi mi trebali tu nešto da naglasimo i tako dalje. Dakle, to su neke stvari koje sam ja hteo da prenesem vama. Inače ovako, pogledajte, stvarno lep motor, odnosno skuter. Neko me ispravio, to nije motor, to je skuter. Pa, i skuter je motor, zar ne? Hajdemo da uporedimo ove sličnosti kod ova dva modela, zato što sam spomenuo da Zontes je najverovatnije uzeo neke delove od Kymka X-Towna. Ok, ajde da kažemo, slučajnost je ovaj prednji blatobran, a? Ajde, svi oni tu malo liče, pa ajde da kažemo da je to mala slučajnost. Ajmo sad ovde gore. Ajmo da zapamtimo ovaj ovde nos i ovu ovde crtu. Ovaj ovde nos i ovu ovde crtu.
Slučajnost? Ne bih rekao. Jer vidite ta svetla? I taj veliki, evo ga. Pogledajte. Slučajnost. Baš je slučajno. Izuzetno slučajno. Dobro. E sad, kada smo vidjeli to, ajmo malo bliže. Ajmo da vidimo te podnice, ok? Jest, vrlo slučajno. Za mene, čisto slučajno. Sačuvaj Bože. Nemoguće, pa i to je slučajno. Mislim, sa svim Čekaj bre. Jer vidite sličnost? Ha? Od koga si to uzeo? Jeli? Kinezu. Hajde da kažemo da je i to slučajnost. Instrument tabla. Ma da li je moguće? Odatle. Dakle, eto te dve ladice. Ajdemo i taj poklopac za rezervoar. I te dve tu ladice, taj poklopac za rezervoar. Ma nemoguće. A što se tiče zadnjeg dela. Zontes. Kimku. Dakle, pa čak i ovo je možda neka velika slučajnost. Liči. Ali opet, to ima i Honda Forza. Ali opet, nekako drugačije, nekako svoje. To je neko moje zapažanje. Ali da ima sličnosti, morate se složiti da ima. To je to što sam htio da vam kažem. Nekako je to meni previše slučajno. Još jednom, mnogo sam zahvalan njegovom vlasniku Nemanji što mi je ustupio ovaj skuter na testiranje i zahvalan sam svima onima koji se javljaju, koji žele da ustupe svoj model nama na kanal. Dragi moji, do našeg sljedećeg susreta, budite bezbedni, živi i zdravi, a mi se ponovo vidimo nekom drugom prilikom. Ja vam želim svako dobro. Doviđenja.